Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam pitu sa mlevenim mesom na malo drugačiji način, ali je pita preukusna. Vrlo jednostavno se pravi i ništa nije teško. Krećemo odmah sa radom. Krećemo sa pripremom fila. Pripremila sam tiganj, uključila sam ringlu i ubacit ću 80 ml ulja. I tu ću dodati 2 veće glavice crnog luka iseckane. Tu ću odmah dodati 2 do 3 prstohvata soli. Evo odmah. Promešat ću sada sve to lepo. I ostaviti da se luk lagano prži, onako da dobije finu, lepu, zlaćastu boju. Luk, kao što vidite, dobio je lepu, zlaćastu boju. Ubacit ću 500 grama mešanog mlevenog mesa. I sada ću meso lepo da sjedinem sa crnim lukom. Meso se lagano prži, dodat ću sada i jednu dobru kašičicu vegete, zatim jednu kašičicu soli i jednu baš ravnu kašičicu bibera. Promešat ću sve lepo i ostaviti da se prži. U slučaju ako vam zatreba i meni i vama, vi dodajte, znači po sopstvenom ukusu, da ne bismo presolili. I evo, kao što vidite, poštovani moji, lepo sam upržila ovo meso, sklonit ću sa strane. I što se fila tiče, on je gotov. Sad krećemo sa nadevom, sa pripremom nadeva. Znači još nekih, odem je vamo, još nekih minut, dva i sklanjam s ringle. Znači meso se hladi, a mi, to zapravo ja pripremam nadev, a znam da ćete i vi. Ubacit ću sve ukupno 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada jaja. I sve ću to lepo umotiti. Na jaja dodat ću i 120 ml ulja. Zatim bit će nam potrebna i pavlaka, sve ukupno 2 pavlake, ovo je jedna čaša 400 grama, znači 800 grama pavlake. Najprije ću da sjedinim ovu prvu sa jajima, a nakon toga ću ubaciti i ovu drugu. Znači sve ukupno 800 grama. Kao što vidite, i nadev je spreman. Što se tiče pavlake, nisam kupila onu kravicu, ona je malo skuplja, već neku jeftiniju, i zato sam i kupila 2. Kada je pita sa mesom, neka je pita. Eto tako. Znači nadev je tu, fil je spreman i možemo još malo da krenemo sa pripremom pite. U ohlađeni fil, da je ovo mleveno meso, ubacit ću jedno jaje, da meso bude kompaktno i kada sečemo pitu da ne ispadaju ovi delići sitni, već ovo jaje fino, lepo poveže meso i milina jedna. Ali mora da se sačeka da se fil malo ohladi. A to je to. Probala sam tamanje kako treba, tako isto i vi. I sada možemo da krenemo sa pripremom. Idemo odmah. Krećemo sa radom. Kao što vidite, pleh je podmazan po dnu i sa strane. Dimenzija je 24 x 27. I sada ću ovako staviti koru, jednu, ali da viri ovako ovo sa strane. Evo pokazat ću. Eto tako. I svuda tako sa strane opet kora, s tim da polovina kore opet viri sa strane. I idemo sada sa ovom stranom ovdje.
Sada idemo sa dodavanjem prve kore. Inače radim sa 3, znači ovo je prva. Preko prve dodajemo, naravno zna se ovaj fantastičan nadev, evo odmah. Znači prva nadev, druga nadev, treća također nadev i mleveno meso. Idemo sada sa drugom. Evo ja ću to nekako da ubrzam, da vama to nije teško. Savijam je na pola. Tako. Ponovo, nemojte da štedite što se nadeva tiče. Tako. I svuda ga lepo nanesite. Čak ovako i sa strane. Idemo sa trećom. O. I sada preko treće idemo nadev. I naravno mleveno meso. I tako sve do kraja. Znači kora nadev, kora nadev, kora nadev, pa mleveno meso i znači još jednom da ponovim, sa 3 kore sve ukupno. Evo dodajem sada i mleveno meso. I idemo sada vrlo jednostavno i lako. Bez dodavanja praška za pecivo. Kao što vidite, ja sam pitu lepo složila i sada ću, naravno, krajeve, one prve kore koje sam stavila, ovako lepo da savijem. Ja to tako volim da kažem, da ušuškam. Lepo. Baš sam onako brzo radila da se ne bi kore sušile i kao što vidite i nisu suve, pucale bi. Eto tako, da ušuškam još malo. Lepo ušuškala. Ostatkom onog fila premažemo gornji deo. Zapravo one prve kore koje sam stavila preko tepsije. Za to vreme uključite rernu na 180 stepeni i ovu predivnu i preukusnu pitu peći ću nekih 35 minuta. Ali na kraju ću reći tačno koliko se pekla. Ostao je nadev taman toliko da se premaže ovaj deo ovdje. Znači što se kora tiče, nemojte da žalite dok mažete. Eto. Ko želi može odozgo dodati malo i susama. Ja se sada razmišljam šta da radim. Ukoliko vi želite, dodajte. Evo. Poštovani moji, kao što vidite, pita sa mesom je pečena, pekla se tačno ne 35 minuta, već 40. Rumena je, lepo se ispekla, miriše fantastično. Sada ću da isečem na parče, da vidimo kako je. Vruće je još uvek, zapravo vrela. Nisam htjela da sečem, pa samo da vidite parče, već sa vama to da uradim. I idemo sada.
Pogledajte kakva je ona slojevita, mekana, puna fila. Znači, stvarno, pogledajte. Evo, uzet ću je bez obzira što je vruća. Zato kada rešite da pripremate, stavite i vi jedno jaje unutar samog fila da vam pita bude ovako kompaktna i da ne ispada meso. Vala, pita je stvarno tip top. Sada ću ovako, tu sam ja, da je sečem bez obzira što je vrela, samo da vidite i presek. Evo sam. Evo je, pogledajte. Verujte mi, mnogo je vrela, ali izdržat ću. Evo. Mogu vam reći da je preukusna. Toliko što se tiče današnjeg videa, ova pita je fantastična, znam da hoćete da je napravite za vas, za vašu dečicu, za vaše najmilije. Leta pozdravlja, zapravo ja pozdravljam moju sestru Radu, moju sestru Enesu, moju sestru Bilju, moju Milicu, Jelicu i sve žene sa mog kanala, kao i brata Vladimira. Do nekog sledećeg videa, ukoliko već sutra. Eto vaše Lete sa nekim novim receptom, a do tada vam želim svako dobro i pre svega puno zdravlja. Ćao!